što bi onda bila ovaj fudbaler ovaj hrvatski, ovaj bio. Jako mi je drago, ja sam drvo. Drago mi je drvo, kako si, jel ti je hladno? Meni nikada nije hladno. A, po, bravo, pa kad si ušuš, kad mi te svi volimo, grete naša ljubav. Ja to i osjećam, hvala vam na tome. Mora malo da ti se šlihtam, Miki me malo kritikuje, a mora malo. Drvo, da vam nešto kažem, ovo, evo, na, još jedna narodna pevačica, hvala vam. Sad ih ima 80 trenutno u realitiju, ja sam presrećan. Ja pomislio, Valjo, to je fito, to je pošto. Miki, pa za tebe, kao za producenta, to je valjda dobro. Planiram da ne bude producent više ovih narodnjacima. Odustao si od toga. Može, ali pod uslovom da nisu zaljubljeni i da nemaju emocije kao što Bora i Maca i Bane i Nena. To je jako teško biti tu producent, menadžer, jedino bez emocija.